Zar sam ja kriv što mi život nije mio, što ujedno volim i mrzim sve ljude? Znam budućnost moja kakva će da bude, jer to je poklon moje muze bio. Zar sam ja kriv što sam pesnik koji peva teške muke i gorke nevolje? Nisam to postao od sopstvene volje, takvu sudbinu usud meni skroji. Znam, životna staza ružama ne cveta, ona je buncanje duše bolne san. I pesma moja dosadna je, znam, ali ja kriv nisam, takav sam poeta.